Danas pravimo podvarak na moj način. Sipali smo malo ulja na kome ćemo da prodinstamo jednu glavicu crnog luka. I dok nam se luk dinsta, ja ću da dodam ovako par kašičica vegete u belo meso koje sam spremila. I to ću ovako samo rukom. Smanjit ćemo malo vatru. I čekamo da se još malo na pola bar da bude izdinstan luk. U luka ćemo dodati ovako, imam otprilike jednu dobru šaku pršute. Vi možete da stavite šta god hoćete. Ja danas stavljam pršutu koja vidite malo je masnije i na krupne komade je sečena. I to ćemo da pustimo da se malo proprži. I kao što vidite, malo se to upržilo. Sada ćemo da dodamo kupus. Inače, naše dete se igra sa zečkom, pa je sad to zbog toga vrištanje u toku. I ostavit ćemo ovako par minuta pa ćemo doliti vodu. I nakon par minuta dodat ćemo samo malo vode. Znači, potrebno nam je da se dinsta, a ne da se kuva. Ovdje smo samo ovoliko vode dodali. I sad ću lepo ovako sa svih strana samo da upije. I poklopit ćemo, malo ovako, samo uvijek ostavite da vam ne bi zagorelo i to dinstamo jedno 20 minuta. I evo, naš kupus je pri kraju. Sada ću da stavim lijepo začine. Vi ne morate da stavite alevu papriku, ja ću da stavim da nije skroz belo. A i daćemo isto neki šmek. Stavljamo mnogo bubera. I stavit ćemo malo belog luka. I sad ćemo sve to lepo da pomešamo. I sad ćemo sve to lepo ovako da uzmemo, da stavimo u preko. Naravno, kao što sam rekla, sve što pravim, to je na moj način. Kuvam po svom ukusu, ali naravno, kao što vidite, nisam nešto daleko od recepta. To je otprilike to, podvarak. Ne može da bude nešto specijalno drugačije. Stavljate u njega po želji šta god hoćete, koji god hoćete meso, ali na kraju podvarak je podvarak. Ja sam prethodno zagrela rjernu na 200 stepeni. Da se dobro ogreje, da bi nam to bilo brzo gotovo.
Sad ćemo to lepo ovako rasporedimo, kako je moguće. Naravno, vi mi pišite šta god želite da vam spremim. I ovdje sam ostala dužna za neki slatkiš. To ću uskoro da spremim. Ovdje imam par parčeta belog mesa koje sam dobro usolila vegetom. I samo ću preko ovako da stavim. Znači nema uopšte nikakve masnoće preko njega, samo sam stavila vegetu, ali sad ću naravno i malo ulja preko njega da dodam. Vi možete koje god želite meso preko da stavite, a uopšte ni ne morate. Može samo ovako, on je lep i ovako klot. Sad ću samo preko malo, kao što sam rekla, da stavim ulja. I bibera. I sad je spremno za reru. I evo, dragi moji, podvarak je gotov. Nisam rekla koliko se peče, znači pecite kad zamiriše, kad se osjeti i van rerne, tad je gotovo sigurno. Ja uvek tako radim, znači kad zamiriše i van rerne, pogledajte da li je gotovo. U principu bi trebalo da jeste. Ne znam tačnu minutažu, znači ja nisam profesionalni kuvar. Kuvam dok ne bude ili pečem dok ne bude gotovo. Eto, ovo izgleda ovako, ovaj naš lepi podvarak. Ja sam na brzaka umutila i proju. Ipak proja lepo ide uz podvarak. I šta da vam kažem? Pratite me, lajkujte moje videa ako vam se sviđaju. Naravno, ovaj novi recept koji sam sad pripremila za vas, mislim da je dobar. Ako se i vama sviđa, lajkujte i pišite naravno šta želite da vam ja spremim. I to bi bilo to. Vidimo se u nekom drugom videu. Prijetno!